Današnja tema će biti fizičko zdravlje. To je univerzalna tema i to verovatno svakog zanima, mnogi od vas, kako postati i kako ostati zdrav. Vidimo danas da smo sa svih strana, da kažem, bombardovani raznim informacijama šta treba da se jede, šta ne treba, šta treba izbegavati, šta treba uzimati, da li se baviti ovim sportom ili onim sportom, šta je najbolje za zdravlje. Znači, čovek jednostavno ne može da bude pametan. Informacija je mnogo, a neke su proverene i neke su tačne, a neke, boga mi, i nisu. Neke su čak informacije datiraju od pre mnogo godina, pa su se pokazale da su netačne. Pojedina otkrića su tek sad nastala. Non stop se to menja. Naprimer, ja sam odrastao na uverenju da je mleko jako zdravo i da svi treba jednostavno da ga piju, da ne može biti ništa zdravije od mleka. Međutim, sada najnovije naučna saznanja nam govore da mleko navodno nije zdravo. Tako da, onda recimo za paradajz su govorili da je jako zdrav, pa su posle govorili da ima nekih hemikalija u njemu, nekih supstanci koje nisu zdrave, pa onda opet zdrav. Tako da jednostavno ljudi su sluđeni, zbunjeni i vi jednostavno ne možete to sve da propratite. To je brdo informacija, to se zove jednostavno, kako bih objasnio, toliko ima informacija da se to zove pretrpanost informacijama. I sad je prava umetnost u današnje vreme da vi iz te pregršti informacija izvadite one informacije, one činjenice koje su tačne i koje su dokazano tačne i koje mogu da vam koriste u vašem životu. U bilo kom smislu, u smislu zdravlja, u smislu napretka u životu ili tako dalje. Znači, jednostavno moramo se osloniti na sebe, moramo izučavati, moramo proučavati, a ne ono rekla kazala. Sad rekao mi neki čovek da je ovo zdravo, pa ajde to sad da uzmem. Šta u tom slučaju praktično možemo da uradimo? Pa možemo da proverimo uglavnom na internetu, jer na internetu je odmah pristup moguć svim informacijama. Proverite da li to većina ljudi podržava, koliki procenat ljudi podržava neku tezu ili ideju da je to tačno, koliko je to provereno. Pa pogledate one testimonijale, to su znači svedočenja od ljudi koji su nešto iskusili, pa znaju jednostavno ili to tačno ili nije. Znači, jedino tako možete da proberete te informacije, da napravite neko sito i rešeto i da proberete prave informacije koje će vam biti od koristi. Da se vratimo na temu. Fizičko zdravlje, čovjek je jedna fino nivelisana, da kažemo, jedan sistem, fino nivelisan sistem, koji treba da se održava da bi normalno funkcionisao. Priroda je to uredila. Kako treba da se održava? Pa jednostavno kroz ono što se unosi u organizam. Znači, mi imamo korelaciju sa okolinom tako što iz spoljašnje okoline uzimamo hranu, uzimamo vodu, dišemo vazduh, okruženi smo njime i znači ima mnogo uticaja okoline na naš organizam i moramo dobro da pazimo šta uzimamo, šta je za naš organizam kvalitetno, šta nije. Znam ja da vi to vrlo dobro znate, ali nije zgorega to ponoviti. Možda neko ne zna pa će mu biti korisno, a ako je neko zaboravio, zna pa je zaboravio, opet će biti korisno da se podsjeti. Balansirana ishrana je vrlo bitna za zdravlje, međutim,
to nije tako jednostavno da se kaže ajde jedi to i to, sprovodi tu i tu dijetu, jer dijeta nije samo za mršavljenje, da se razumemo, dijeta može da bude i za dobijanje na kilaži. Dijeta znači specijalni režim ishrane, odnosno režim ishrane u neku svrhu. Bilo to mršavljenje ili dobijanje na težini ili zbog neke bolesti, pa mora da se izbjegavaju neke namirnice. Postoji jedna teorija o krvnim grupama, o povezanosti krvnih grupa A, B i tako dalje sa ishranom. Po toj teoriji, u zavisnosti od vaše krvne grupe, to je predodređeno šta ćete da jedete i šta vama najviše odgovara. Recimo, nekoj krvnoj grupi odgovara više da jede testo, nekoj krvnoj grupi da jede više meso, a nekoj da jede voće i povrće, a nekoj krvnoj grupi da jede sve. I iz mog nekog ličnog životnog iskustva ja sam utvrdio i od ljudi koje ja lično poznajem iz moje okoline, da stvarno nekim ljudima prija više da jedu testo, a nekima recimo proteine i meso, dok nekima prija da su vegetarijanci. Tako da nema univerzalnog pravila šta treba da jedete, treba da ispitate svoje telo, da ga osluškujete. To je vrlo bitno, zapamtite, znači da osluškujete svoje telo, mislim simbolično rečeno naravno, i da vidite šta vašem telu odgovara. Naravno, ni mi nismo uvek isti u svako doba. Nekad nam se recimo jede meso, to znači da nam fale proteini. Nekad nam se jede testo ili neki kolači, znači da nam fali energije. Nekad bi jeli voće, to sam ja lično sam osetio. Nekad mi se baš jede voće, znači da mi fali vitamini. Tako i vi, samo pažljivo osluškujte svoje telo i ono će vam reći, ono će slati signale šta mu je potrebno da bi funkcionisalo pravilno. Ako vam se nešto jede, onda jedite to. Nemojte u silu jesti nešto što vam se ne jede. Isto važi ako jedete neku hranu non stop. To isto nije dobro. Jedno te isto da jedete svaki dan. To je unificirana hrana, znači jedno te isto monotono treba konzumirati raznovrsnu hranu. Znači da postoji raznovrsna ishrana. Naravno, treba izbjegavati veštačke proizvode što više, jer u njima ima mnogo veštačkih elemenata, imamo mnogo rafinisanog šećera, brašna i tako dalje. Ljudi su alergični, neki ljudi su alergični recimo na laktozu u mleku, neko mleko odgovara, neko opet ne podnosi mleko, znači sve zavisi. Naprimjer, ja volim ošećereno mleko, mislim zaslađeno mleko, sad izbegavam da stavljam šećer, koristim možda neke druge prirodne zaslađivače kao med, a sad u zadnje vreme pokušavam da koristim steviju koja je prirodni zaslađivač i to je jedna biljka iz Južne Amerike i navodno je 320 puta slađa od šećera. Tako da vam treba mrvica, znači 1 gram stevije zamenjuje 320 grama šećera, navodno. Sad još sam u periodu isprobavanja pa ću to da isprobam. Ali bitno je da ne diže šećer u krvi, nivo šećera u krvi kad se konzumira. To je jako bitno, pogotovo za dijabetičare. Znači, balansirana ishrana je jako bitna i vi sami morate da procenite šta vama odgovara. Ali zlatno pravilo postoji da je raznovrsna ishrana najbolja. To sve važi ukoliko ste u granicama normale, da kažemo u onom mainstreamu, u glavnom toku, da ste, znači, da vam je visina i težina, taj indeks, da vam je u nekoj normali. Onda će telo da šalje signale koji su ispravni i koji su logični. Međutim,
Ako ste van granice normale, ako ste bolesti od nečega, ako imate prekomernu težinu, telo će vam tražiti velike količine hrane. To već nije normalno. Znači, morate da se svedete u granice normale. Za to će vam ili trebati stručna pomoć, ili ćete morati da radite na sebi i da budete vrlo, vrlo disciplinovani, da bi se doveli u te granice normale. I onda opet možete slušati svoje telo, šta vam traži, da mu to i date. Jer nenormalno je, pogotovo u zapadnim zemljama, ako recimo imate čoveka od 150-170 kila, čak i preko 200 kila ima ljudi, oni abnormalno puno jedu. I njihovo telo šalje impuls u mozak da im je potrebna ogromna količina hrane. To nije normalno, znači oni ne treba da slušaju svoje telo i da unose toliku količinu hrane, već da potraže stručnu pomoć, da drže neke dijete za mršavljenje, kombinovane sa fizičkom aktivnošću, ukoliko su uopšte sposobni u tom stanju da imaju neku fizičku aktivnost. Ali to stručna lica, znači nutricionisti i lekari će im već dati savjet. Ali mi govorimo ovde znači o, da kažemo, u ljudima koji su u nekim granicama normale, kako da ostanu zdravi. Znači, samo se držite toga, ako vidite da izlazite ili u ovom smeru ili u onom smeru iz te granice normale, to je znak da reagujete i da korigujete svoju ishranu. Bitno je da se prijatno osjećate. I kad nešto jedete, i kad se bavite sportom, da ne idete u neke ekstreme. Znam da svi volimo neku hranu, neko voli ljuto, neko voli slatko, neko voli kolače, ali zna se otprilike koje su neke normalne količine koje čovjek treba naspram svoje neke kilaže, koja bi trebalo da je normalna za njegovu visinu, koliko bi trebalo da pojede. Znači, nije normalno, ako se zna, evo, zna se restoranska porcija kolika je. Restoranska porcija je uglavnom solidna, to je nekih 250-300 grama mesa, plus prilog, plus salata, hleb, pa bude desert neki, tako da to i za onog ko je prilično gladan je dovoljno. Ako vi pojedete 2 ili 3 restoranske porcije, to već nije normalno, znači to je potpuno nepotrebno. Za jedan obrok, za prosječnog čoveka dovoljno je 100-150 grama mesa uz neki prilog, puna kapa. Zatim, potrebno je unositi dovoljno vitamina, minerala, znači voće, povrće. Sad, i tu ima nekih caka. Ima neko ko je alergičan na određeno voće ili povrće. Recimo, neko je alergičan na agrume, to su, odnosno citrusi, to su tako limun, pomoranđa, mandarina i tako dalje. Znam ljude koji imaju migrenu kad to jedu. Znači, oni treba to da izbegavaju. Neki ljudi su alergični na kikiriki i to može da bude čak fatalno. Bilo je fatalnih slučajeva gde je bilo samo kikiriki u tragovima ili su konzumirali kikiriki buter i završilo se kobno. Znači, morate da obratite pažnju šta vama odgovara. I to se stiče kroz iskustvo. Ne može niko vama da kaže šta vama odgovara osim vas samih. Znači, pratite ono što vam ne odgovara, ako treba i zapišite, da ne bi zaboravili i onda te namirnice izbegavajte. Od onog od čega se osjećate dobro, to konzumirajte. Znači, samo osluškujte svoje telo. To bi bilo, znači, segment fizičkog zdravlja koji čini ishrana. Drugi je fizička aktivnost. Da bi bili fit, da bi bili fizički spremni, spretni i dobro se osjećali. Pazite, ne govorim sad o nekom vrhunskom sportu. Vrhunski sport i nije baš dobar za zdravlje, nego govorim
o normalnom sportu, rekreativnom, gde treba otprilike da vežbate do nekih 60-70, plafon 80% od svojih mogućnosti. Znači uvek ostavite bilo koji trening da je u pitanju, ne znam da li jete u teretanu ili trčite ili plivate, ako možda istrčite recimo maksimalno 10 km, pa da vam ne bude dobro posle toga, znači da vam bude muka, znači onda nemojte trčati 10 km, trčite 8 km ili 7, to je otprilike dovoljno, znači nećete ići do svog maksimuma. Pre je bilo vrlo popularno da se propagira idite, ne znam, to je bila floskula, idite 110% od svog maksimuma, malte ne, teorijski, što je teorijski nemoguće, idite znači maksimalno koliko god možete. Ne, to nije dobro. Tako se organizam ruinira i na duge staze nećete biti zdravi. Znači treba 60, 70 do 80% od svog maksimuma. I kombinujte treninge, jedan trening možda da bude lakši na nekih 60% od maksimuma, neki trening da bude 80%, ali neki prosek da bude 70% od vašeg maksimuma. Koji sportovi su dobri? Pa sve što vama prija. Ali pazite sad na ekstremne sportove, oni mogu da budu opasni. Plivanje je zdravo, mada je malo komplikovano, treba da imate bazen u blizini, pa pogotovo zimi, znači treba da odete kolima, pa onda morate sušiti kosu, pazite da se ne prehladite i šta ja znam. Po meni trčanje je vrlo, ili brza šetnja, je vrlo dobra aktivnost, možda isprovodite svugde, samo treba da imate dobre patike, nikakvu drugu posebnu opremu, izađete i šetate ili trčite. Nađete neko pogodno mesto gde nije gust saobraćaj i trčite. Sve više i više ljudi trči. Trčanje je dobro za kardiovaskularni sistem, krv struji brže, znači ne samo da je dobro za fizičko zdravlje, nego i za mentalno zdravlje, o kojem ćemo pričati u jednom od narednih videa. Ja lično recimo se bavim trčanjem, mislim ne profesionalno, ali onako rekreativno, nekad trčim kraće deonice, pa mi bude brži ritam, nekad trčim baš duže deonice, pa znao sam da trčim i po 2 sata recimo bez prekida, ali sam gledao uvek da trčim dok mi prija. Jeste da budem, posle tih dužih deonica, budem prilično umoran, ali se čovjek osjeća zadovoljno. Znači, kad dođete s trčanja, istuširate se, oduvate se malo, pojedete neko voće ili nešto slatko i baš se onako prijatno osjećate da me krv prostruirala kroz celo telo, osjećate, uprkos tome što ste umorni, vi osjećate neki priliv dodatne energije. To je velika razlika u odnosu, recimo, ako stalno sedite ili ležite, danima ne izlazite, ne znam, iz kancelarije ili iz sobe, osjećat ćete se učmalo, loše ćete se osjećati. Znači, svež vazduh, kretanje, to je veoma dobro. Vidim da je popularno sad da se ide u teretanu, to obično idu mlađi ljudi, eto, žele da budu baš fit, utegnuti. Nije ni to loše, ali ne bi trebalo preterivati s tim, pogotovo ne zloupotrebljavati, koristiti neka stimulativna sredstva, je to kratkog daha. Čim prestanete da upotrebljavate ta sredstva, mišići splasnu, tako da to vam nije dugoročno rešenje. Mi ovde ne govorimo o nekim velikim sportskim dostignućima, nego o zdravlju. Pogotovo da se dotaknemo teme vrhunskog sporta. Vrhunski sport je izuzetno nezdrav. Zašto? Uzmite primer tenis. Samo jedan od primjera. Profesionalni teniseri, oni znaju zašto se muče i zašto se bave tim. Zato što dobro zarađuju. Ali, oni treniraju po nekoliko puta dnevno, to su treninzi po 3, 4 ili 5 sati, po najgorem suncu, to normalan, prosečan čovjek ne može da izdrži.
Znači, to je nemoguće. Oni se forsiraju, njihova karijera traje možda, ne znam koliko godina, 10-15 godina, kao i recimo profesionalnim fudbalerima. Poslije toga, njihov organizam je sigurno mnogo više istrošen, zglobovi, pogotovo zglobovi, su mnogo više istrošeni nego kod običnog čoveka koji se nije izlagao tolikim naporima. Znači, nemojte se zaluđivati gledajući neke super atlete, oni su u naponu snage i to traje jedan određeni period, a pitanje je sa zdravljem kako će da budu kasnije. To je vrlo diskutabilno. Znači, da rezimiramo, ishrana nam je bitna, balansirana, voće, povrće, sveža ishrana, sveže namirnice. Moram da naglasim da nekom ne prija sveže voće i povrće, nečiji želudac, takva mu i kiselina da mu ne prija, on ne treba to onda da forsira. Znači, u principu treba zbog vitamina jesti sveže voće i povrće, ali ko ne može da podnese, on nek prilagodi ishranu. Znači, raznovrsna balansirana ishrana, umereno bavljenje sportom do nivoa da se onako, da budete, izraz, ajde tako da upotrebim, zadovoljno umorni. Da budete umorni, ali da budete zadovoljni i da se osjećate fino posle toga, a ne iscrpljeno i iznoreno, ne do ivice da vam bude muka ili tako. Znači, samo umerenost vam je jako bitna. Postoji jedna izreka sviraj i za pojas zadeni. Znači da u svemu treba biti umeren. Eto toliko, ja znam da ste vi ovo uglavnom znali, ali nije na odmet to ponoviti, da se podsjetite i da se pridržavate nekih osnovnih pravila kako bi vam život bio ugodniji i kako biste očuvali vaše zdravlje. Eto toliko za ovaj put. Ako vam se ovaj video svideo, lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal i vidimo se nekom sledećom prilikom. Prijatno!